Posle godinu dana međunarodni frtalj maraton bit će održan 20. juna. Ovaj maraton podrazumeva trke na 10,5 km i na 5 km u trajanju od 2 sata, a start će biti u 9 časova ispred Doma vojske u Novom Sadu. Želim da kažem da je ovo manifestacija koja svakako promoviše zdrav život, odnosno zdrav duh, ali pored toga treba napomenuti da je u kalendaru atletskih manifestacija Atletskog saveza Srbije, što govori dosta o ozbiljnosti same manifestacije. Ono što želim da napomenem, to je da nam u nedelju najavljuju, koliko sam ispratila, lepo vreme. Predsednik izvršnog odbora Novosadskog maratona Milan Dolga kaže kako nisu prekidali kontakt sa maratoncima i da su u skladu sa epidemiološkim merama i celokupnom situacijom održavali virtuelni maraton. Svaki takmičar istrči svoju deonicu tamo gde trči, gde vežba. Svi imaju dobre mobilne telefone, GPS-ove i onda na tom telefonu se snimi staza koja je prešla, vreme za koje je prešla, tu sliku nama pošalje, mi na osnovu te slike napravimo rezultat, tako da u suštini neke trke koje smo planirali za prošlu godinu smo ipak i održali, a na neki specifičan način. Planiranih trkača je bilo oko 300, međutim Dolga ističe da se prijavilo njih mnogo više i da će biti preduzete sve neophodne mere koje ovakve aktivnosti zahtevaju. Pošto ima puno takmičara će biti, a mi ćemo, smo odredili dane kad se mogu preuzeti startni paketi. Startni paketi se mogu preuzeti u petak, subotu i nedelju na Ribljoj pijaci, to je kod zgrade broj 13, u vremenu od 7 do 20 časova, petak i subotu, a u nedelju od 7 do 8 časova. Zbog održavanja ove manifestacije između 9 i 11 časova za saobraćaj će biti zatvoreni Beogradski KK i Žrtava Racije i Bulevar Cara Lazara od Dunava pa do Razdalnog ostrva.